Šta Miroljub misli o sportskim dodacima prehrani za dodavanje mišićne mase? Whey protein i kreatin, oboje u prahu. Govorio sam o tome, jako štetno, nikako to ne preporučujem. Postoje biljni proteini. Najveći izvor proteina u prirodi je soja. I organizam to može da apsorbuje. Ove sve veštačke proteine koje si nabrojao su jako štetni. I narušavaju zdravlje čovjeka.